Ćao ljudi, dobrodošli još jedan video snimak. To je moja punđa. 9 noktiju, by the way. Da, desilo se i to. Jer imala sam kadu, imala sam rukavice i kako onako uđete u onaj, u ivice kade kod pločice, sam ostala u rukavici onako da je jedan nokat otišao. Eto. Tu sam dobila vuljice, nos mi curi, izeritirala sam se maramice, peruta mi se nos. Vežbam da ne perem kosu nekoliko dana. Trudim se da jedem zdravije. Također vežbam. I ono što možete vidjeti po naslovu ovog videa snimka. I deaktivirala sam Instagram. E sada. Počet ću od momenata. Počet ću od momenata za šta mi je zaista pogodilo da ja zapravo nestanem sa Instagrama. Koliko će to dugo biti, ne znam. Ja bih voljela da to bude zauvek, ali vjerojatno ću poželjeti kao i svi obični smrtnici da se malo valjam u blatu, pa ću doći pre ili kasnije. Ne znam. Prošli video snimak sam pričala o svojoj operaciji na srpskom jeziku. Ja znam par jezika, pa na srpskom jeziku. I bila sam dosta nekako, drugi mi je rekao, zvučala sam arogantno. Nisam zvučala arogantno. Pokušat ću sada da budem jako slatka. Ovako bolesno baš mogu. Zvučala sam malo arogantno. I onako gledam snimak, ali svi damo značaj nečemu i na naziv. U mojom vidu sniku ne mogu kažem se lepo, baš sam izeritirana. Svi damo značaj nečemu onako kako mi želimo da vidimo. Ali kad je on rekao da sam ja arogantna, ja sam pogledala video. Inače ja moje video snimke volim da gledam i to po nekoliko puta nekada. Zaista mi nije problem. Pogotovo kao neki happy video da se kezimo nekim nekim ljubavnim momentima ili whatever što god da kenjam u tom trenutku. Ali onaj video, taj prošli video snimak definitivno izgleda, nisam ja arogantna, nego malo kako kurčevito, jednako pričam, onako, kao da se s nekim malo svađam ili taj neki vibe ima, tako da upravo je. Ali u ovom snimku ću pokušati da budem onako malo se smijem, da budem onako malo glupa ili... A ne mogu ni par sekundi da budem to jer ja to nisam. Ali definitivno mogu da budem slatkorečiva, da se smijem i to ću nastojati u ovom video snimku, ali da budem kao neka azijatkinja koja se kikoti tamo sa... A na... Na nekom Snapchatu. Ovako, ono što me najviše pogodilo i pokušat ću zaista da ne plačem, da kažem, bez emocija, jer to što me zaista pogodilo, dosta sam suza proplakala i zaista ću pokušati da budem glasna, jasna, kratka. Vjero će biti vjerojatno duši, ali kratka i da ne pustim emocije tolike. Počeš i od Palestine, preko Irana, preko Turske i Afganistana, gdje se završava moja karijera Instagrama. Što to govorim? Zato što ja smatram da mi našim postom šerovanjem određenog kontenta doprinosimo da to nešto bude viđenije, popularnije, da veće mase vide i da to rodi plodom ono što je zapravo bit tog širenja te određene vesti. / nesreće u ovom slučaju. Ono što sam ja vidjela posljednje, što sam htjela da kliknem da podelim, a nisam, pa mi je jednostavno... Nećeš plakati, kurvo. Nisam, jednostavno podijela, zato što taj kontent je bio toliko zastrašujući i uznemirujući
da jednostavno nisam htela to vama da dajem. Ili bi bili u fazonu, znate, ako vas ne zanima taj određeni kontent, a neko stalno spamuje i širi takve vesti, ok, možete da ne gledate, ali neke ljude bi odfollowuješ jednostavno tu osobu ili jednostavno kažeš, ja brate smaraš, kontaš. E, da ne bi izazvala to u vama, jer moj Instagram profil, sve slike su takve, moji postovi, odnosno, su takve šarenolike, sve lepo, ja sam srećna itd. Ali story su nešto mnogo, mnogo više dublje. Ljudi sa YouTube-a me prate, koji jednostavno, možda treću varijantu imam, jednostavno surovo sam iskrena i delim nešto što nije toliko upakovano, ulepšano kao sve moje slike, el tako. Tako da ja sam više za YouTube nego za Instagram. I šta je bilo o tim tu kontentu? Da ja to nisam šerovala, ali da sam odlučila da prestanem da gledam to, jer pričanjem o tome, širenjem pomažemo, ali smatram da svako pomaže na određen način. Ja ću pomoći tako što neću gledati, što ću postati jača osoba, što neću možda biti tako empatična, čuvat ću sebe i svojim mislima i svojom željom da bude mir u svetu, podvučem ko manekenka, to jest misica, da bude mir u svetu i svojom molitvom i možda pričanje uživo, a ne širenje takvog kontenta, će možda doprineti da jednostavno energija, zato ono, imate par ljudi, mole se za istu stvar, pa energija te molitve i želje tih ljudi će biti jača ako se udruže. Eto, to je nešto što ću ja praktikovati u budućnosti, način na koji ja mogu pomoći da te nesreće se umanje i slično. Verujte, verujte, šerujte taj kontent. Ja više nemam snage. A ovako, u tom kontentu je bilo jednostavno u Afganistanu, da li je neki požar, nesreća, neke bombe su bačene, jednostavno, do te mere su ti ljudi bili osakaćeni. Izgorela su im tijela. U bolnici se pokušavaju da ih ožive, da ih održavaju žive. Onim ljudima je promenjen lični opus zauvek u životu. U tim bolničkim krevetima leže bespomoćni. Ničija nesreća nije manja, ali ono je meni bilo kraj. Ono je meni bilo kraj i rekla sam, ja više ovo ne mogu, neću, deaktiviram se. Nema me više tu. Ja sam definitivno... deaktiviram se, jednostavno, nekvalitetno provodim vrijeme zato što gledavši takav kontent ne napredujem sebe na duhovnom nivou, što je meni veoma, veoma bitno. Pored takvog kontenta koji jednostavno meni uznemirujući, postoji kontent koji je preglup, koji sam također sebe uhvatila da mi bolju pomera i da jednostavno moram da se uklonim sa lica Instagrama da ne bi tako gledala. I plaćam s Dejom i smijem se i Kenjam. I Facebook sam odavno, znači ono, prešla sam igricu i to je to. Facebook mi je ogan. Znači, sam time frame, ono, ne mogu da gledam to plavo, pa kao nešto notifikacije. Ono, Instagram je isti, ono, isto pušenje kurca. Samo razumeš drugog oblika. Ali u fazonu, razumeš, novije, pa sam htjela da dam šansu da ja koristim tu drogu. Ali dobro. TikTok nisam tamo, notifikacije mi ne dolaze i slučajno sam
pratim jednu osobu, jednu devojku iz Indije. To jest devojka je iz Engleske, ali upoznale smo se u Indiji. Tako da, ono, znaš, tamo sam zbog nje, ona mi šalje neke smešne video snimke. Užim kad mi se smeje, kad mi se ne smeje, ne smejem se. To ne uzimam ono toliko za ozbiljno kao ovo, tako da, razumiješ, ne ugrožava me toliko. TikTok, verujte, ne ugrožava me toliko. Provodim jedanput u 2 nedelje možda po 10 minuta. Znači, možda neko koristi Instagram toliko i ovaj moj YouTube snimak mu je smešan, ali ja sam se drogirala Instagramom, tako da razumeš ono. Tako da, ovaj moj problem. Ja se neću vraćati, ali ako želim, kao što kažem, ponovno se brljem u blatu, vratit ću se. Ili ako budem toliko snažna da ne može da me sjebe, ponovno zbog poslani akaunt ili nešto, ili želim, ili nemam pojma šta već, ali ovoj meri koliko meni pomera bulju Instagram, ne vraćam se, ne vraćam se. Definitivno se ne vraćam. I jednostavno nisam tamo, neću i to je to. Ovdje bi video trebao se završiti pa 11 minuta, ali sve ti pauzu da još nešto izmislim da bude duži. Ljubavi do mržnje ima tako malo, a ja nadalje volim najviše na svetu. Neću staviti pauzu. Anyway, rekla sam to što sam imala, takođe, sve je laž, samo pusta laž. Sve je laž, ljudi. Volite sebe, pazite kako provodite vreme. Juče sam se ispila, već imam 33 godine. Vreme brzo prolazi, nemojte dozvoliti da neki tamo jednostavno plan nekih ljudi da se bogate na vama, na vašoj nesreći, na vašem slepilu, na vašoj neosvešćenosti i jednostavno uzimate jednostavno to kao da ne može da vas manipuliše i povredi, da vam ugroži živote, a zapravo može. Neko manje ili više, neko to još nije osvestio, neko nikada i neće. E pa, jednostavno, mi smo jedan eksperiment, mi smo pacovi i ti ljudi koji me drže u šaci i kijem i kašljem i slinim i podrigujem i štucam i zevam i mislim da neću još da prnem. Da, by the way, ja sam bila na nekom kursu i otvoreni su prozori, bili tamo promeja i evo ja se već slinim. Užas. Ono što meni nedostaje je da imamo porodične albume ili albume prijateljske. A to je zamenilo update-ovo se, razumeš? Kako li će biti u budućnosti? Verovatno ćemo ono ići ulicom i moći da vidimo slike od svih drugih samim tim što ćemo da ih pogledamo. Imaćemo neki skener u oku, nemam pojma. A hoću da kažem, nedostaje mi da se uslikam i da ne brinem da li mi je kosa ovakva ili onakva, da li mi je slomljen nokat, da li sam fashion, da li sam ovo, da li sam ono, da li je loš ugao, da li je svetljenje dobro, da li nije. Znaš, ovdje je malo manje fake, razumeš? Iako ima filtera, iako imam osvetljenje i trudim se da se obučem i da izgledam lepo, znaš? Ali opet sam malo, znaš, nije toliko fake. Ona slika je ono kao, ja sam gorgeous, ja sam ono, razumeš, ono, razumeš. Znaš, to je malo fake i živite život i dajte primer ako želite da budete uzor mlađima. Živite, nemojte da serete kako nešto, štete se cigare, a ti pušiš istu. Kontaš, živi taj život koji želiš da generacije za tebe
tvoj primer sleduju, a nemoj tu da razumeš nešto. Razumeš? E, to je nešto što morate živeti to da bi influencirali druge i da bi uticali na druge. Jer utičemo jedno na druge, verujte. Eto. Ljudi, 15 minuta, baš je poučan video, znači poučan, a tako kratak, baš sam ponosna na sebe, preponosna sam. Ljubim vas, volim vas, do tamo nekog drugog videa, gledajte moje stare, kao što ja volim da kažem, ja, volite ljubav, a ne rad. Malo skulirajte se te fake stvarima, malo skulirajte, malo se, ne znam šta će novo biti kad nam roknu opet neki lockdown, šta će biti novo, opet će se ljudi vratiti na prostiravanja i pijenje proliva. Aj, ćao.